Poznati na pultu, bili su dobar mamac za radoznale Beograđane, ljubitelje knjige. Još jednom su podsjetili koliko je čitanje važno u svakom periodu života. Ljudi, mislim, život je nemoguć bez mašte, a uz knjige razvijamo maštu. Knjiga je 100% najbolji, najdjelotvorniji, najgenijalniji, najbrži i najjeftiniji način da popravimo vlastite živote, bez obzira da li ih samo čitamo ili ih i pišemo. Meni je izuzetno bitna ova akcija, s obzirom da imam dva sina, maloletna, jedan je 6, jedan je 9 godina. Ja se trudim i kod kuće svoje da potenciram na pravilnom izražavanju. Ja sam iz one generacije koja je učena da se izražava adekvatno, književno. Pozivu da budu bibliotekari odazvali su se i fudbaleri kako bi promenili sliku koja u javnosti vlada o njihovom obrazovanju. Ja sam ovde kako da kažem, da dokažem da mi sportisti nismo, kao što se priča, i da kažem glupi, nego da i mi se stvarno obrazujemo dosta i vodimo računa o tome. Uglavnom su to knjige koje govore o motivaciji, odnosno sportske teme koje nama pomažu da shvatimo i na koji način treba da prilazimo našim obavezama i ono čime se bavimo. To je jako bitno za svakog sportistu da bude elokventan i da prođe kroz koju knjigu. Direktorka biblioteke poziva sve građane da budu čitaoci i da se obrazuju i postanu članovi biblioteke uz 50% popusta na članarinu. Morate da imate dobru građu, dobre, interesantne programe i onda će broj čitalaca rasti i ne bih se složila sa tim da smo neobrazovana i nepismena nacija koja apsolutno ne poštuje ni knjigu ni biblioteke. Treba jednostavno raditi i imati dovoljno toga što danas ljude interesuje, dovoljno novih knjiga. A biblioteka će nastaviti da bude aktivna i da se modernizuje kako bi što efikasnije odgovorila na potrebe čoveka u 21. veku.